naše ogledalce, krenulo je po Srbiji. Pre dve nedelje bili smo u Novom Sadu, danas smo u Kruševcu. Da se uverimo da se i u drugim gradovima, a ne samo u Beogradu, ozbiljno bave estetikom lica, odnosno estetskom hirurgijom. Naša današnja gošća je Kruševljanka Angelina. Dobar dan, dobrodošli u našu emisiju. Hvala. Pa nam kažete, kako je u Kruševcu? Da li se Kruševljanke ozbiljno bave svojim izgledom? Kako da vam opišem? Kruševac je jedan grad koji je sam po sebi lep i ima lepog naroda i uvijek smo se interesovali da izgledamo što lepše mi i naš grad. Tako da moje prijateljice, moj krug ljudi, svi se bave sobom. I fizički i duhovno. Tako da se okrećemo i to estetskoj hirurgiji. A vola bih da nam za naše gledalce kažete nešto o vašem poslu koji takođe ima veze sa estetikom. Da. Ja se bavim permanent make-upom. To takođe, kao što ste rekli, ima veze sa estetikom. I to je svake godine sve više zastupljeno. Kao i estetska hirurgija. Recimo, pre 7 godina kad sam ja počela time da se bavim, to je bilo vrlo retko, prijateljice kažu međusobno, jao, radili ste obrve, radili ste ovo, radili ste ono. Danas je to zastupljeno na svakom koraku, čak više i ne ostavlja tako iznenađenje i takav utisak. Sve se više prihvata. Sjajno. A kad ste vi krenuli da, osim one uobičajene nege koje podrazumeva dobre kreme, da razmišljate da bi trebalo nešto i popraviti? Pa krenula sam kad je bilo potrebno. A kad je to u vašem slučaju bilo? Pa ja sam osetila da je to potrebno posle 40. Počelo je botoks. Mislim da je većina iz svog iskustva prijateljica mojih počinje sa nekim blagim botoksom. Gde sprečavamo malo te bore, da se gomilaju, da budu veće, jače i onda posle po potrebi. A gde ste radili tu prvu intervenciju? Kod Stanojlovića, Željka Stanojlovića, naravno. Ovde, dakle, u Kruševcu? Da, naravno, u Kruševcu. Vi imate ovde svog estetskog hirurga? Pa moje mišljenje je da nema potrebe čovjek tražiti dalje ako ne pogleda prvo oko sebe. Ja sam svog estetskog hirurga našla, imam poverenje u njega. I to je to. A ovo što svi žele u Beograd, pa su tamo najbolji, pa su tamo stručnjaci, to nije tačno, kažete? Ne, ja ne kažem da to nije tačno, nego samo kažem da treba prvo da se okrenemo oko sebe i da procenimo ljude prvo koje imamo oko sebe, pa onda ići dalje. Uh-huh. Beograd bi je metropola kao svaka zemlja što ima svoju metropolu i svi smo usmereni tamo, ali to ne znači da ne postoji u provinciji van Beograda. Pa da, to je važno, a drugo, važno je da i stručnjake zadržimo u našim gradovima po Srbiji. Pretpostavljam da je to najvažnije, u stvari da bi mogli da se njima obratite. Pa da bi mogli njima da se obratimo, treba da znamo i da ih procenimo i šta hoćemo. Uh-huh. Meni je važna stručnost lekara, njegovo iskustvo, njegove diplome, njegovo mišljenje i poverenje koje imam u njega. Sigurno ću imati veće poverenje u nekog pored sebe nego u nekog u Beogradu ili bilo gde na drugom mestu. Ja mislim da je lepo da naši gledalci znaju da ste vi mama, tri ćerke i šta one o tome misli, šta kažu. One jedva čekaju da vide šta smo to mi danas radili. Recite o njima koliko su one stare. Starija ćerka mi ima 15 godina, ona je sad u srednjoj. Ove dve male bliznakinje, one su u 6. razredu osnovne škole. I one su zainteresovane isto za negu? Pa one, negu. Mislim da ne znaju, za negu, da, za njihove godine. Ne znaju tačno o čemu se sad ovde radi, ali o tom potom. Volila bi da i one prate. Uh-huh. Prate, ne bi rekla trendove, ali da vode računa o sebi. Da, brinu o svom izgledu da, i da se, da održavaju to što... Da održavaju to što je priroda da. Sve u svoje vreme, da. Da jednog dana da se obrate, da se osjećaju lepo i da izgledaju. Vaši lice izgleda savršeno, ne znam šta će doktor da kaže, šta ćemo da radimo. Da vidimo. Idemo. Thank you.
Dobar dan. Dobar dan, dobar Angelina. Dan, izvolite, kako ste? Odlično, hvala. Evo, izvolite ovde. Angelina, otprilike znamo šta ćemo da radimo. Već smo pričali na tu temu. Tako da Angelina je naš stari pacijent i ima iskustva sa anti-aging procedurama. U ovom aktu, ono na što se Angelina žali, jesu, ajmo, pućenje. Znači, ove bore, koje su takozvane pušačke bore, Angelina nije pušač, ali ih ima, zbog mimike usana se one stvaraju, tako da ona ima zadovoljavajući volumen usana. Tako da, što se tiče volumena, ništa tu ne bismo radili. Angelini bismo, verovatno, samo uradili liniju usana, odnosno takozvano konturisanje usana, ako se Angelina slaže. Naravno. I eventualno ove završetke nazolabilnih bora bismo malo popunili. Ono što Angelina još želi da postigne je da naglasi donju liniju brade. To možemo aplikacijom hijaluronskog filera samo u tu liniju, znači sa jedne ili druge strane, što ćemo verovatno i da odradimo, ali da bismo postigli lifting tog dela, dodat ćemo malo volumena u jagodice, odnosno dodat ćemo preparat koji se baš tako i zove lift, dodat ćemo ga u ovu regiju i on će automatski da naglasi ovu liniju donju liniju brade. To je to. Pre intervencije ćemo namazati anestetsku kremu i potrebno je nekih 15 minuta da to odstoji, a za to vreme ćemo mi da spremimo preparate koje ćemo aplikovati Angelini. Sada smo otvorili Restylane Classic, njime ćemo uraditi konturu usana. U ovom slučaju koristit ćemo tehniku iglom, tako da sad ćemo to i da pripremimo. Kao što znate, ove procedure je neophodno raditi u ordinacijama, baš zbog adekvatnih uslova sepse i antisepse, da bismo adekvatno dezinfikovali i sveli moguće komplikacije na minimalni nivo. Pre svake intervencije obrišemo dezinficijensom regiju koju koristimo. Pre toga uklonimo anestetik koji je na regiji koju tretiramo bio nekih 15-20 minuta. Znači, za usne radimo, za konturu usana radimo tehniku igle. Zamolit ću asistentkinju da mi pridrži ovo. Angelina, da li ste spremni? Da. Jedan kratak ubod, duboki udah. Ok. Nadam se da je sve ok. Sve u redu. Ok. Ovu stranu smo završili. Sad ćemo preći sa druge strane. Mogu da dobijem još jednu gazu. Možeš samo da mi suzi oko s ove strane. Sasvim je u redu. Angelina se žali na suzenje očiju. A to je refleksno sam. Zato što je ova regija vrlo osetljiva. Sekunda jedna. Idemo duboki udah. Ja volim da mesto gde apliciram zadržim između prstiju kako bi se hijaluron ravnomerno rasporedio. I uradit ćemo još jedan ubod. Odlično. Mi smo njenu gornju usnu završili. Hijaluron smo u njenom slučaju aplikovali na takozvanoj mukokutanoj liniji između mukoze, ovog crvenog rumenog dela usne i kože, zato što su tu ove bore uzdužne, takozvani barkod, najizraženiji i na taj način smo u osnovu bore stavili hijaluron koji će te bore uslovno, kolokvijalno rečeno, da prepegla.
rekao sam da volumen za nju nije neophodan, tako da radimo samo konturisanje usana. Ponekad je moguće uzdužno u boru svaku ubaciti hialuron, ali ja na osnovu postignutog, nakon samo ove prethodne tehnike, vidim da to nije neophodno. Tako da ćemo zbog simetrije dodati malu konturu i donju usne i eventualno podići ugao usana, ali ugao usana volim da uradim na kraju kako bi bio to onaj takozvani final touch, što se podizanja same usne tiče. To je to. Sad ćemo preći na donju usnu. Dezinfekcija, naravno, obavezna. Ja možda nekad i preterujem, ali u hirurgiji nema preterivanja sa dezinfekcijom. Duboki udah. Odlično. Ovde čak nije ni bolelo, to vidim po reakciji pacijentkinje. Ovo je neposredno nakon tretmana kako izgledaju usne. Postoji blagi otok koji će vremenom spasti. Sad ćemo preći na deo ivice brade, odnosno takozvanog jawline-a, ali ćemo pre toga videti šta možemo postignemo sa lifting efektom u središnjem delu lica. Ako u srednjem delu dodamo malo hialurona, on će napraviti lifting efekat na ovaj deo, znači na donji deo. Tako da ćemo mi to uraditi prvo, a onda ćemo dodati i konturu usana onoliko koliko to nije moglo da ispravi. Lifting lica postižemo tako što ćemo u ovom lateralnom spoljašnjem delu iza nekih podržnih ligamenata koji postoje na licu napraviti potporu koja će biti ispod tog ligamenta i držat će ga u poziciju koja je bio pre faze starenja, da ne kažem u detinjstvu. Dodat ćemo mali bolus, depo preparata, u ovom slučaju Restylan Lifta, na kost direktno i on će nam napraviti lifting efekat, odnosno efekat podizanja. Nećemo preterivati s količinom jer ćemo ostaviti i deo materijala koji će naglasiti ivicu vilice. Za jagodice, gde ćemo staviti depo preparat bolus, takozvani, ćemo koristiti takođe iglu, radit ćemo pomoću igle, a kad budemo naglašavali ivicu donje vilice, onda ćemo raditi tehniku kanilom, odnosno kombinaciju. Znači, malo ćemo podići da u stvari napravimo potporu. Udahni duboko, mi smo već na kosti, znači to znači da smo u bezbednoj zoni i stavit ćemo malu količinu materijala. Angelina, je li to sve ok? Ništa ne boli? Odlično. Odlično. Možemo blago da izmasiramo. Ovde nema nikakvih ni malog krvarenja. Može da se desi da ostane modrica, ali u njenom slučaju se nadam da neće biti ništa od toga. U sam ugao donje ivice, tamo gde se spajaju telo i krak ove kosti, to je, pokazat ću na sebi, ovaj deo koji je kod muškaraca naglašeniji i tu ću staviti takođe malo preparata. Samo sekund, udahni duboko. Udahni. Si ok? Ok. Znači, to ćemo staviti vrlo malo. Evo, pacijentkinja će vam reći da iskustvo uopšte nije neprijatno, oseti se jedan mali ubod, ali je sama procedura skoro pa bezbolna, ali tako? Bezbolna, da. Okej. Sada prelazimo na tehniku kanile. Ono što sam pričao u prethodnom delu priče, samo ćemo naglasiti ugao donje vilice.
da bismo ušli kanilom, koja je sama po sebi tupa, moramo jednom oštrom iglicom da napravimo otvor kroz koji uđemo i sve ostalo aplikujemo kanilom. Kanila je bezbedna zato što je tupa i nema rizika od povrede nekih bitnih struktura kao što su nervi, krvni sudovi i tako. Naglašavanje ivice donje vilice je, ili brade je omiljena procedura kod muškaraca. Tako da može da se i vrlo često nam dolaze sa tim zahtevima. Znači tamo gde želimo da popunimo, znači kanila ima svoju dužinu, odokativnom metodom ćemo premeriti to koliko nam treba i otprilike da bi znali gde da napravimo entry point, ulazno mesto, udahni duboko Angelina, ok, nije strašno ništa, diši duboko, volim da ostavim iglu neko vreme da prosto napravi to ulazno mesto dovoljno široko da posle bez problema uđemo kanilom, ali vidjet ćemo kako ćemo ući kanilom, ja se nadam bez problema, ali nema razloga da ne bude tako. Odlično. Uvek proguram deo materijala da prođe kroz iglu ili kanilu, da prosto izbaci eventualno nemehuriće vazduha ako to postoji. I kanilom ulazimo kao pikada. Evo, bez problema smo ušli, guramo to. Jel nešto boli? Ne. Znači, samo je osjećaj neprijatnosti možda. Mm-mm. Uvek volim tu gde mi je kanila da stavim prst kako bi materijal znao da ide sigurno u tom sloju. Je li ovo boli? Ne. Ne. Ok, uvek volim da malo izmasiram. Što se tiče našeg današnjeg tretmana, on je kompletan. Sad ćemo zamoliti Angelinu da krene do ogledala i da ona proceni kakve rezultati, da li se to njoj dopada ili bi nešto menjala. Uradili smo simetrizaciju usana. Znači, dodali smo više materijala s jedne strane, tamo gde je bila blaga asimetrija, tako da kad se nasmeje se Angelina, jako, tako, onda imamo apsolutnu simetriju, to je što se tiče usana. I što se tiče donje ivice brade, ovo smo postigli da je ivica naglašena, donja ivica donje vilice, odnosno ivica donje vilice. I takođe može blago Angelina da se okrene. Angelina, sad te ostavljam samo sa ogledalom da se pogledaš. Hvala. A ja ću se pomeriti. Tretman hijalurinskim filerima je vrlo popularan tretman poslednjih godina. Ja, inače, prvi hijalurinski filer koji sam s kojim sam počeo da radim i prvi, inače, koji sam koristio u svom profesionalnom radu jeste Restylane i uvek mi je drago da radim s Restylanom. I znate, kad se naviknete na materijal, na gustinu, na špric, vama je prosto i mogućnosti koje vam pruža taj filer, znate šta možete, rezultati su vam predvidivi, znate šta možete postignete i prosto znate šta možete da obećate pacijentima. Hijalurinske filere možemo početi da radimo već posle 25. godine života. Zašto baš ta granica? Mislim, s tim što su potrebe tad realno manje i pacijenti sami primete potrebe za tim mnogo kasnije. Do 25. godine naš organizam stvara ovu supstancu i mi ga imamo u sebi dovoljno i u koži, u kostima, noktima, u zglobovima, u međuzglobnoj tečnosti. Dovoljno zato što je u balansu njegovo stvaranje i razgradnja. Međutim, posle 25. godine dominantna je razgradnja. I onda je poželjno praviti supstituciju, tako da već sa 25 godina možemo da krenemo sa ovim tretmanima. Mlađe osobe se najčešće odlučuju da to bude neka voluminizacija usana ili tako, dok
kako godine odmiču i kako se starosna dob povećava, onda tu treba nadoknaditi volumen u nekim drugim delovima lica, eventualno konturisati lice, jagodice, popuniti podočnjake, naglasiti donju ivicu donje, donje vilice, ivicu brade, takozvani jawline. Zašto se odlučuju muškarci? To je vrlo popularan tretman među muškarcima, zato što oštre ivice brade i donje vilice su odlika te neke muškosti od prilike. Dok kod žena to treba suziti i biti onako, da kažem, umereniji i da ta linija bude blaža. Ja radim u Kruševcu već nekih 8 godina. 7 punih, da. Tako da, u početku su pacijenti stidljivo pričali o tome, mada sad vidim da sve više pacijenata dolazi na preporuku, tako da šuška se o tome u gradu. Nas posle 7 dana ponovo u Kruševcu, došli smo da čujemo šta vam je doktor rekao, a šta ste vi njemu? Sve najlepše, ja njemu i o meni, prezadovoljni smo rezultatima. Ja jesam sigurno i doktor je zadovoljan, ono što je htio da postigne, stvarno je postigao. I to je ono što sam ja tražila, stvarno sam prezadovoljna. Da li ste ga pitali koliko će to da traje, recimo, ta intervencija na usnama? Intervencija na usnama je otprilike godinu dana na godinu, možda i manje, jer je u suštini hialuron jedan potrošni materijal koji organizam troši, tako da će da vidimo. Jagodice i ovo što smo radili, otprilike godinu, godinu i po, tako da bit ćemo lepi sigurno sledeći godinu i po dana. Da. Onda još malo dodate, on je rekao da taj kumulativni efekat postoji, da se sve manje dodaje posle kako teče vreme. A šta su vam rekle devojke kod kuće? Devojke kod kuće? Pa devojke kod kuće vale da i mama bude lepa. Ove male i ne znam tačno o čemu ja to pričam sa svojim prijateljicama kad razgovaramo. Ova starija je već upućena i kaže, bravo mama, idemo. I dobro, neka vaša poruka svim ženama koje razmišljaju da li je to dobro, da li je zdravo, da li će nešto da upropaste na licu ako rade tu intervenciju hialuronom, šta biste vi poručili? Pa ja bih svakoj ženi preporučila da vodi račun o sebi, da gleda da uvek bude lepa i negovana. Ovo je jedna vrsta negovanja lica. Ne smatram je nezdravom. Može, naravno, da pokvare ako nemaju pored sebe dobrog stručnjaka, koga sam ja sebi našla. Uz dobar savet i uz stručnjaka, stvarno, samo može da budu dobre rezultate, loših ne može da bude. We'll be right back.